Jeste ljudi moji, kako je, šta ima, dobrodošli svi u nove lude GTA 5 trke. Međutim, ima jedan mali problem, a to je da je se like button pokvario, tako da vi učinite sve, znači da ga popravite. Lajkujte video, ajmo 6223 lajka, toliko je potrebno da bi se like button popravio, jel tako Impe konju? A ja sam tu, jes, pa jes, tako, ja zaboravim da sam tu. Halo, tu si, a šta si, neš, halo, sad ćeš ti meni ketchupa uzeti, Impe, fuj tu. Aha. Odabi, ja. Ne možeš ti mene stići, bro, sad sam ja, brate, sad sam pa brži, sam od tebe dosta, bola, malo lupte, subscribe ljudi, moju palti. Sunce, Impe upla, checkpoint ja. Ja sam boga to. Poginću, ende, znao sam. Dobro ljudi, ne, sad je namjerno. Ne mogu, nemojte me pitati zašto se nisam ispravio pod broj 1, znači nemojte to postavljati pitanje, kako ste vi, kao šta ima kod vas. Šta ba boosta? A ne znam, šuti. Šta ne znaš? Šta kako se boost? Aha, na X. Šta bolam na X? Evo ja X pritišćem. Halo? Kakav ti X pritišćem? Pa evo, ja vozim oselot ovaj. Čuješ ti me? Nije na oselot, budalo. Nego? Ma, kad dobiješ ovo ovamo. Šta dobi? Jao, nemoj, molim te. Jao. Moj, moj. Jao, Impe. Šta je? Jao, ja se realan ti. Brad, znaš kad će ovo uspjet? Odmah da ti kažem, kad ćemo uspjeti? Odmah sad. Tu treba zaleta ljudi, garan. Zalete, brate, skoči, gaz, gaz, jesam. Jes jel? Direktno na tubu, nisam ja lupio, sad ne znam moću li moći. Ču, na tubu jel? Na tubu ja skočio. Au, sva, i jao, čekaj Impe, ja miješam ovdje, ja mislim sve na E boost. Au, ljudi moji, ovo je teže nek što mislim. Šta, hajmo gaz, šone, šone, kabriolet je tu, šone. Šuti bala, šut, nemoj mi pritisak stvara. Kočio. Ko bola? Ajde, X, X, dobro. Nije dobro, au, brate moj, au, ljudi moj, gotovo, ovdje sam zaglavio. Pa treba, treba, pa gdje ti, nisi uspio. Šuti, pado slučajno. Kako, pa slučajno? A, slučajno, pado, znači, boost. Halo. Skok. I sad čekat, boost. Jesi uspio, majke ti? Jes, nisi. Reci mi da nisi, bit će sve u redu. Nisam. To. Jaj, braćo moja, moguće, ne mogu da vjerujem, neće, pa neće. Molim te, zašto neće, ljudi, nema dovoljno boosta, Impe, to sam skonto, brat. Kako nema dovoljno boosta? Nema dovoljno boosta, brat. S koji je očekvan, jao, treći ljudi. Ima, ja šta nego, samo se nagne lijepo, brate. A nagnim se ja, brate moj, ali nešto ga zezam. Ili se previše nagneš, ili se premalo nagneš, moraš naći zlatnu sredinu. Ja, zlatnu sredinu. Dobro si to rekao, pametno, mudro, zboriš. Ja, ne znam kako, jel kad se naginješ, jel skoro ispraviš ga na 95? Ispravim, ali nema snage, brate, nema, nestane mu buz, znači isto kao da... A, onda ga previše ga na 95, moraš malo manje. Znači mora malo smanjiti, jesi uspio ti, majke? Nisam gledam ko ćeš ti uspjet, pa da ja. Pa gdje odakle ti gledaš, majke? Iz dube. Ču, pa kako nisi uspio? Jao, bože, nije da skoči. Pa jesi uspio, da li gleda iz tubi, nije uspio, a je uspio, ljudi moji. Pa ovo nema, ovo, braćo moja, nema nigdje. Znači, Impe. Molim. Evo sad uspijevam, brat. Imam neki feeling za osjećaj. Ajmo, sad, gas. To legendo. Ajde, molim te, nema boosta. Ima, eto ga. Viš da ima, moraš ga, idealno, osjećam se. Gdje sad? Gdje sad, ajde, nemoj mi gaz, tumljiv si mi, imam osjećaj razbio jednom pa da spijelo. Dobro. Halo. Evo idemo, gaz. Evo gasam, ja tebe pratim, neću ja boost ovdje aktivirat nikakav, ako ne vidim da treba. Halo. Što ti je, što pričaš, jes normal? Pjeva ljudi nešto, on ko back tu. Gdje polako? Gdje je ovaj checkpoint? Iznad izgleda. Ovdje ba... Hop, cup! Jel iznad? Eto ga, pokrio sam ga, žiži. To je to, i ja sam, valjda. Au, ja se još vrtim u tu, Impe. Evo me, restart ovo. Restartuj. A, šće sad? Au. Au, gore, jel? Pa da li su ovi ljudi normalni? Evo, pokrio sam ga. Jel? Nemoj reći da je pol checkpoint. Šta ba pol checkpoint? Nije, dobro je. A? Molim! Jest. Kako ovo, jel ovo treba u tubu upast nekako se vrt? Bojim se ljudi da ćemo ovdje za glavu. Mora ovdje da se boosta. I onda ovako. I onda se boosta gore. Šta ba vam treba? Evo pokupio sam ovaj checkpoint. Stani ba. Kako ovo šan? Molim. Kako sam ovo skontao? Jel tako? Jao Impe, mislim da znam brate. Na ovo gore mora, jel? Au, mislim da znam, moram udarit u crnu tubu pa preko crne tube, valjda. A, misliš? 100%. Ideal.
Al džaba, kako ćeš se sad spustiti? Evo, pokupio ja njega. Pa pokupio sam ja malo prije. A o ljudi moji, kakva je ovo trka? Daj mi mene recite. Gore ima avion, šone. Čekaj, mi moramo ući u tubu, meni se čini. Pa kako da uđem, šta sam? To je meni neki način, jedini logik. Pa gdje je avion, ba im? Gore, iznad. Nema iznad ljudi na ništa. Ja znam šta kon tam. Mi moramo preko te crne tube ovamo desno na platformu. Ja znam. Šta si uradio? Sam skočio. Bukvalno skoči i onda čekaš da tam malo priđeš pa se boostaš i onda ga ispraviš. Pa da li su ovi ljudi normalni? Pa nisam ja Spider-Man ovdje. Da ja... Znači ajmo lagano. Idemo ovdje. E, okay. Nije, neć da skoči. Okej, okay, ništa, stani. Znam. Što neć da skoči? Pa ne kažem ja da ti ne znaš, ali... Hoću da skoči, a ti viš da hoće. O, ali vidiš što meni ovako malo skoči, brat. Pa i meni malo skoči, ni meni ne skoči puno. Uuuu, jest ovako trebalo. Dobro si rekao, ulet se u tubu. Ali valja čovječe izletiti iz tubi. Što pa lako izleti? Šta je ba lako izleti? Pa lako izleti, ulet. Kad izletim u pogrešnom pravcu, tu će biti veliki problem. Ljudi, bojim se da ovu trku, daj Bože da ikad završimo, znači ovo je četvrti checkpoint, a 31 ima, znači, Impe, ti danas odlučio da startaš ove neke lude, nenormalne trke. Izgleda da vrate nemoguće trke da sam... Jo, buraz, je strašno, e, Impe, vidio sam sad šta se nalazi unutar tube, oni žuti boostovi, znači možeš ti mi šta je to, koliko ti trebaš ima tu snage. Ajajajaj. Ali meni neće, Impe, meni neće kako treba rano da skoči. Ja se izgubim, ma ja se izgubim. Izbuniš se ti, izbuniš. A o ljudi moji. Ja se izgubim, okrećem se negdje nešto. Ne znam, za tebe ja sam se izgubio, znači od kako je se startovala ova trka. Jaj, treba ga pod uglom, brate. Pa koji, šta sam ja, brate, ba nisam ja arhitekt ovdje, pa da ja sad tu umjeru ono što se kaže. Znači više ne može, mislim. Mora ranije onda boost ako već, ako ćemo tako. Ranije boost, čakaj da probamo ovako možda. Zamisli ovo da uspiješ. Zalec. Ovo stvarno trebaš biti. Neći da skoči Impe meni nekad. Pritišće meni, neći da skoči, brat. Znam. Okej. Okej, dobro. Čekaj. Mislim da znam. Brate, sad sam udario ravno u crnu tubu, međutim džaba mi je to. Jaaa, pa kako brate, unutra su oni žuti boostovi. Pa žuti, ja. Pa znači, znaš šta to znači, Impe? Šta? Pa to znači, buraz, da ti nemaš, da nećeš imat dovoljno snage, znači bukvalno će trebati konstantni boost. Ja. Opa, jao, može ovako 100%. Kako, bolan? Šta radiš ti? Ne ovako. Jel možeš reći ako nije taj? Skočiš dole, bez boosta. I onda sad ga pod uglom ovako... Buraz, bilo bi to dobro kad bi ja vidio šta čovječe. Izgubim. Da li ovdje trafika upaljena da ja tebe pitam? Da li možda znaš tu informaciju? Ako znaš da ja ovo priđem na brzinu. Pa moglo bi kad bi se moglo izaći iz auta. Aha, znači ja džabam. Tako da. Buraz, znaš šta ja kontam? Šta? Boost, skok, boost na checkpoint. Udar tu trnu tubu, dob novi boost, ti iz dobro sad, evo vidio sam. Vidio ovo, šta ja radim? Jel si zaletiš malo, jel de? Ma ne zaletim se, brate. Ništa. Šta radiš, šta radiš? Ja džaba ovdje Impe, ja ovdje sam mogu front flip, back flip i to. Jaj, vidio ovo, molim. Kako bi ovo moglo, ljudi moji, kako bi ovo Bože, moglo? Bože, ne ide ovo nikako ovo ne moglo. Ljudi, kako je kod vas, šta ima? Gledaj ovo, molim te. Uj, buraz. Kako? Slušaj, da nema ovog pol checkpointa, ja pokupio sljedeći, on je na platformi sigurno. Lagano bi bilo, ja. Ja M je trka pol checkpoint, broj 1. Ja? Molim te, boost. M šta? Šut, ništa. Au, Impe. Halo, pa gore uzmaš novu auto. Pa znam, avion uzimaš. Avion, jel? Pa da li ovo ima igdje? Nek meni neko objasni. A! Eto te. Uuu, jesi sad skočio, nisi, jel?
Ne, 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 sam sam ovako normalno, znaš, i onda sam ga malo napravio i onda sam pust, evo ovako. Uuu, al brate, ti sad udari u ivicu, bukvalno. Znam, udari u crveno, malo mi se u crveno udario, jel? Ja. Znam ovo ako pređemo, ma nema, ma jok. Ti ćeš možda i prići, ja nemam živaca za ovo. Vidi ovo gdje udario, dozdo u crveno opet. Ja, u crvenu? Pa ovo treba imat sreću na skali od 1 do 10. To nije ovo teško, ali treba da usere. Ali nije teško. Mislim teško, a što je nek teško? Ma ja nije teško, ja prešli mi davno da nije teško. A u brat, jesi uspio molim? Molim te! Pa nije mi se pokupio sam checkpoint što ne udari u tubu, ali nije mi se žuto pokupilo. Jao da se pokupilo. Oj bože. Bože, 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 znači može onako, ne treba skok na početku nikakav. Ne treba skok, znači samo ovdje su... Al brate, ba, šta sam ja, vidi ovo, valja ubost ovaj. Ovo je možda jedna od... A dobro, najteži trk, da li je najteži? Ma ja šta je nego, 100%, brate. 100%. Još vidi gdje me spune. U, buraz, najgore je bolan čovječe što... Čekaj, ma, daj sam prići ovaj checkpoint, imam osjećaj, posle ćemo sve lako. Ja, jesu, pravi si. Aj, Impe, da bar ima dole platforme. Meni ide, brate, neće auto ravno da mi leti kad sletim s platforme. Održavam ga sa shiftom. Kako misliš neće ravno? I sa ctrlom. Pa vidi nekako... Jo, vidi ovo, gdje je odo. Uuu, znaš ti koliko nisko moraš past ovdje prvo? Ne znam. Ma 100%, gledaj sad ovo. Gledaj ovo, molim te, ali neće s ove strane tube da pokupi ovo. Nakos mi se auto, brate, nakos mi se auto nešto. Previše je lud. Još pogotovo kad... Znaš kako to moraš? To moraš imati sa A i D. Kad se nakos je auto. A znam, pa što to jest problem. Vidi ovo, že dođe. Mila moja majka. A kad bi se ovo jedino... Ovako nekako. I onda boost. Čekaj, restartujemo ponovo, ne vezi ljudi moji. Wow, što ne mislim da je tako lakše. Kako? Znači skroz dole, skoro, mislim ne baš skoro do vode, ali ono nisko skroz ide. Pa to. Tako osi auto fino, da gleda prema tubi. Super, blizu sam bio jedno 16 metara. Možda čak staviti R. R? R. Što R? Da pokazuje checkpoint. Znaš koliko je lakše, brate! R pritisni, 100%! Pa evo, R sam pritisnuo. Ajde. Jao, bože. Pobudali mi auto, imp. Jaj, ne vidio. Ne pratim sve vrijeme. Pobudali mi auto, buras. Ništa, samo R od početka. Evo, sad sam ja iskočio još. Nemoj, ne, a što mi se kusi auto, ne mogu ga nikako održati. Može, brate, vidi, moraš, evo vidi, skočiš, održiš ga malo, ba. Oj, buras, ne mogu, ja imam taj problem, ne, teorije. Upo! Lažiš. Boga mi! Ne, tu, majstore, gdje barem ti prijeći. Barem ti prijeći, ajde. Ljudi, ne, a šta? Molim, ne pokupi checkpoint. Šta ba ne pokupi checkpoint? Kako? Bož. Kako ne pokupi checkpoint? Pa šta, gdje se zeznu? Pa izletio iz tube, nisam vidio. Jo, Impe, ti si majmo. Kako si uletio, samom to nije. Nije teško, ozbiljno ti kažem. Ne, ti voliš ovakve trke, ja i ne mršim nikako. Znači, ovo je meni... Stvarno ljudi ne volim ove trke. Ovog tipa trke. Jao, brate. Da sam barem... Jao, sekunda da opet uletim. Znači, R pomaže, znaš kako. A vidim ja da pomaže, ali ne mogu ga ja ispraviti. Ljudi, još tri šanse, evo. Tri šanse. Ako pređem, pređem. Ako ne pređem, bože moj. Aj, sekunda da opet uletim. Jao. Vidi ovu materiju. Ne možeš, ja sam kli. O, uburas. Ništa, R isključi. Ne mogu ga ja sa R. Upo! Ne, lažiš. Nisam. Sekunda. Dobre. E, vidi ovo, brate. Gdje stan tu na početku? Stan da te objasnim. Ajde, restart. Stan. Evo vidi, znači kad si na sredini tube. Dobro. Znači bukvalno samo naprijed i odmah CTRL i ti si ravan. Kontaš? Ja. I to je to, brate, ravan. Meni auto počne ići lijevo desno.
Ali ne može ti ići lijevo desno ako ti lijep skočiš i samo znači crtva. Ma kako ne može, evo još jednom probamo ljudi i to je to definitivno. Da ne gubimo na vremenu džaba, ako će četvrti checkpoint igra po pola sata. Ma gledaj ovo, ja ga previš, eto upus. Aaaa, nisam, znaš kako, nije teško uopšte. Uopšte nije teško. Ma džaba, znam ja da nije teško, ali nema ja živaca. Ljudi, to je to, braćo, što se tiče ovog videa, da ne brisu ja GTA 5 džaba. Like, share, subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.